Taribo Vest, najluđa fudbalska biografija ikada. Bivši kapitan Intera Javier Zanetti u emisiji sa Cristianom Vierijem otkrio urnebesnu priču o Taribo Vestu. Vieri ga je upitao: sećaš li se Nigerica Taribo Vesta? Zanetti se nasmejao i počeo pričati dve nezaboravne anegdote o ekscentričnom defanzivcu koji je kasnije završio i u Partizanu. Nije ga bilo mesec dana, nismo znali gde je Taribo nestao. Jednom se pojavio sredinom februara. Kažemo mu: Taribo, mesec dana te čekamo. A on mi odgovara: kapitenu, oženio sam se. Kod mene u zemlji to je mesec dana odmora. Pozvao nas je na večeru kod sebe kući povodom rođendana. Pitali smo ga kada da dođemo, on kaže u 7. Kordoba i ja smo otišli, kupili smo mu poklon, stigli oko 8, sedamo, a on počinje da se moli. Sat vremena, pa 2, mislimo se, gladni smo. 3 sata kasnije, rođendan je prošao, a mi smo otišli kući bez zalogaja. I Žarko Zečević imao je svoju urnebesnu priču o Vestovom dolasku u Partizan. Rekao sam Bijekoviću: Nenade, au, kakav je Taribo igrač, daj da ga dovedemo. Bio je slobodan igrač, mislim da je tada imao 40 godina, a prijavljivo je 28. Ipak, nama je odradio neviđen posao. To je bio sjajan potez kluba. Zapratite nas za par 2.